Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli. Ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu, a danas ćemo napraviti jedan challenge za sve vas. Tako da imate 5 sekundi da lajkujete video, pretplatite se na kanal i uključite notifikacije, pa radimo koliko vas to može uraditi. Tako da idemo, 5, 4, 3, 2, 1. Ukoliko si uspio, napiši dole u komentar hashtag jesam i hashtag tinis kako ti mogu ostaviti srce na komentar. Uglavnom, prošla epizoda izašla kod Kaca u 9 sati ujutru, tako da imate dole link te epizode. A ukoliko želite da gledate sve iz početka, imate link svih epizoda, tako da možete gledati od početka kako smo sve krenuli. Uglavnom, da ne ljubo više, idemo se baciti u to preživljavanje u džungli. Jo, brate, još mi se ruka nabola, kako ide u deredanu, gledaj, sine. Viš ti budala, majke, tebi treba to ući. Hodiš, ma, bez se zanci, vidi kolika je ruka, ma nema. Evo, ja ću počet trenirat kući, pa ću vidjeti, eto. Nema, napiši tako sam se ljudi, malo pobrš. Ko je ti naradio ko crna, sad će radao smo jučer, ne treba te ništa pitat. Pa ovaj, evo ga, meni ja ga čujem nešto vanje. Ooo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 
Alo, gdje si ti? Gdje si ti, Tini? Alo, daj mi lubenci malo. Gdje sam počeo u prošloj epizodi sunce, ili ti dvoje Spidermansko, znači, šta ti je? Pa ništa, malo, nijesam dobar, razumiješ? Aj daj ti me malo ljubenice, pošto mi se malo jede, razumiješ? Ljubenice nema. Kako nemaš? Nemam puno pojasa. Daj nešto da jede. Pa ja mislim, ne znam, ali ima tu nešto za pojas. Daj nešto. Ako nema, imaš vita, napravi skruva. Joj, pa mogu ja sebi mogu ja sebi isto napravi vita, pa. Kam bi ošao? Pa, vamo, pa dole vidiš ovo gdje sam. Juj, što je naraslo, brate, gledaj ovo što sam. Joj, bit će vita, vita. Neću se poformaj. Neću, čekaj. Nije vid, neću pušit, nego... Ma šta ti znaš, šta ti znaš? Pa joj, ljudi, on bi samo bio veselo. Alo, znaš ti šta će ja sad otići u rat? Da se pripitomit papagaja, da ima ljepše papagaja, tebi to ću nek šareniju naći donijeti. Šta nije ovo tvoj papagaj, ja ga te pokonio. Ne, to je tvoje, pa šta će kao neće sa mnom, neka njega tu. Nemoj mi ga dati ladirat. Tako da, ja idem sebi donijeti jednog papagaja, znači znam da će mi biti zavidan, tako da, ajde ću, skijamo se pa se vidimo poslije. Dobre, Riko, ali čekaj, to si ga ti ogradio. Pa ja vam napravio kavez balaz. Ovo je moj Ricky Martin, ne? Juj, te pomaže Ricky Martin, ubiše me kaci. Uglavnom ljudi, kad sam bio malo solo igrao, skonto sam da sam, uglavnom ljudi moji, ovdje sam pronašao još jednu papigu i to je bila skroz šarena, tako da nadam se da će opet pronaći, a jedna zelena je bila skroz ovdje uz vodu, tako da mislim da ćemo ih naći sada obe, ali me brate interesuje ona šarena, hoću da mi kada će bude zavidan tamo, da vidi, ali brate čije je sad šarena, šareno, vidi ovo, našao sam koku, pa mogao bi koku povest tamo. Joj, ajde, možda ona bude za mnom išla. Evo još koka, ooo, pa vidi ovo. Pa mogli smo mi koke ponijeli, joj, kad se ja zesnem. Čekaj, čije nesta? Ajde van sa mnom. Čekaj, joj, kad se ja zesnem, kad mu kažem da su ovo zapravo papige pretvorene u kokoš. Joj, ajde, treća, ala, ukli se vas stvori. Neka te tu, ajde. Neka vas tu, ljudi moji, moram pronaći ovu papigu pošto me živo interesuje gdje se ona nalazi sada. Znači ovdje negdje života mi je bila, znači našao se 1000000%. Dođi vam papiga. Jo, možda bi se trebao popijet negdje skroz gore. Popijet se čisto da vidim, ako ne bude odozgo, znači onda stvarno ne znam gdje se ona mogla još sakrit. Gdje je ona sad? Papiga, jel ono? Dobro je, malo smo se udarili, ali dobro je, živi smo. Ne! Dobro je, nema veze, zaginili smo ovdje, ajmo ih zovom, tamo ih zovom, dođite vam. Dođi vamo, silazi bona, ajde. Sad kada se iznenadi s novim kokošima, znači napokon da imamo neku životinju. Ali brate, papiga ovdje bila, ljudme, ako ne mognem ovako naći, onda ću otići offline, točnije van snimanja da je dovezem, jer, ali brate, bila je stvarno lijepa i to šarena, crveno, plavo, zeleno, nema kakve boja nije bilo. Aj van za mnom, ajde, šta kvocate, bolan, dolazite van više. Op, juj, kakad se vidi koliko sad, tašno se iznenavati. Jedno snese jaje životan. Mora, četvrta kokoš, četiri koke imamo, ajde vam,
joj. Ajde bala, požuri, ne mogu te. Joj, tri dana im trebaju da dođu do ovdje. Ali ne veze, ljudi moji, sad ćemo mi otići da pravimo tamo splav neki, na kojima ćemo moći da pecamo i sve. Tace, vidi šta sam našao papiga, brate, ima i za tebe ako hoćeš. Dođi vam, vidi ovo, dođi vam. Joj. Alo. Kace. Međede, bala. Dođi vam, bala, da vidiš. Gledaj, joj. Ima 10 papiga bar ovdje. Dobro, čekaj, stavljam ove stvari, znači... Pa samo dođi da vidiš i bolan. Evo, sad ću doći vani, ovo šta mi ne da mira, čekaj da uzmem ovo. Ajde. Evo me idem, šta je? Znači, brate moj, crvene, bijele, kakve god hoće. Burs, jel si ti normalan? To je papiga, kokice si našao. A napravi farmu sa njima. A napravi ti, brate. Što moram ja? Kako ću moram napraviti ovo? Evo, gledaj se kak se pravi. Če ćeš tamo? Ja ću držat, ovako ti zatvori. Ja ću ovo proširit, moram nešto odradit. Čekaj, radim kod crnac. A ti se tu sprdaš i ti mene... Pa ko se sprda? Nisam sad nikad u životu sprdao. Da, ljudi nemojte mu ništa vjerovati. Gdje ćeš ti, crni rašo, gdje ćeš? Čekaj tu. Ovako. Dobro. Eto, tako da je zagrađeno. Ma joo, što one mene žiciraju kada se gledao. To je to. Šta je bilo? Oni se pobjegle malo. Malo su pobjegle, sad će Andri. Razbacale se ovdje. Razbacale se kod džubra ponjivi. Ajte vam, vidi ovo. Odoše mi tamo, ne u njivu, bolan. Dobro, ovo tu. Eno, snesi još jedno jaje. Gdje ću moći, gdje mogu ja još postaviti jedan čest? Evo ako. Ujde, ulazi vamo, krviti. To. Uđi, bolan. Ma gdje ćeš ti, onma? Vidje ovo, dolazi vamo Bona, ubit ću te, dolazi vamo. Sa kim se on svađa, ljudi moji? Kace, nije, ne, ja njima baci. Evo ako, nešte sad više pobjež da ste tri put toliki. To je to. A šta ih vrijeđaš? Evo, brate, zatvorio sam ih, znači kukavezu. Čekaj, možda sam trebao ovako će ljepše izgledati. Neka, ajde, malo solarium unutra, uživajte mi. Joj, kad se ovdje vam počne sebi ovog grada, aj, sam ti daj. Nego, česti, ne, joj, tijelo sam te pogotovo, ajde to uglav, ali nema vezi. Op, nemam hrane više, baš nikako. To je mali problem. Aj, možemo ovo da se popit. Aj, treba se ovdje sad ovdje izerat, majko mila. Juj, evo imali smo ovdje vita, tako da sad ćemo napraviti sebi kruhova malo da imamo još. Pojeli smo neke đavolarije, ali dobro, držimo se. Imamo još, i imamo dovoljno za 4 kruha, tako da sad smo spremni. Idem ja ono reći da ću let spavat, brzinski dok on ne bude. Op. Alo, mrčo. Alo. Ej. Alo, okren se, alo. Alo, šta je pa? Ajde, spava brate, noć je pala, nemoj da te moram tu čekat. Ajde, odmah, ajde. Ajde, šuti, nemoj me nervirat. Nijedni. Uglavnom ljudi, mi bi sad ovdje trebali da napravimo ko neki splav nešto, a meni fali drveća, majko mila, znači to ne i fali. A pa ajde, šta misliš ti kad ti odšao malo dole upod, da te malo gevinde neke stavimo. Aj sad ćemo mi te malo dole zakopat. E, još jednom tu, saš ti otići meni dole. Čekaj. Ovako. Valjda ovo neće skontat. Dobre, valjda neće skontat ništa. Uglavnom, trebalo nam ovako drveće, tako da otiće malo sad. Bilo kakvi drveće, znači sve nam dobro dođe. Joj, čekaj, vam smo mogli ova drveća da tamo oko naše kuće više ne sječemo. Evo ga, prvo drvo, idemo. Znači uzijet ćemo sigurno jedno 30 komada, da imamo mi za svaki slučaj za ove stubove. Joj, vidi ovo. Evo ima jedan ispod, dobre, jungle, znači sad jungle moramo sjeći, evo ovdje ih ima taman dovoljno, znači i za nas i za sve. Sad kad smo nakupili dosta ovih stvari, idemo početi sa izgradnjom mosta, dobro je ovo može ovako, znači ovako ćemo se vraćati skroz unazad i tamo ćemo napraviti potpornjak, naravno ovo nam nije bio nikakav cilj da ovo stavimo, ali nema veze.
Znači dalje ima dokle ćemo skroz ovamo da idemo i ovo ćemo proširiti još malo u stranu, čisto da to malo ljepše izgleda. Ok, mislim da ovo sasvim ok, mislim da ovo sasvim ok duljina, međutim želim da raširim bar ovako po 5, znači ovako. Zapravo ovo je 6, brate. Ne, aj majko, aj nema veze, možemo odmah ovdje staviti ovo, ovako. Dobre, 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 dobre. Joj, jel moguće da sam voliko duboko otišao? Nema veze, ovdje dole moramo staviti čak i sand, tako da sakupit ćemo senda, točnije pijeska. Ajde, ne, jesam skočio, dobro je da nisam. Idem pokupiti ovo malo ovdje što ima senda, čisto da ne trošimo toliko drveta, pošto je njega dosta teže sakupit. Ajde, još malo, aj uzijet ćemo i ovih ovdje što ima. Joj, kako se gore sad poče penja, brate, to je, ne. Oj, čekaj. E, utuši se, raho. Ovako ćemo ispod ovih, ovako. Čisto da napravimo neki bolji potporanj. A još jedna. E, tako je, sad uštijeli smo dovoljno drveta. E, tako. Ne, joj, pa ne, pa ne. Ne bi ja bio ja kad ja ne pogriješio, jel tako, tako je. Daj ovaj. Ajde, brže malo to. Evo ga, napravili smo i ovo, idemo se sad brzinski ovaj, gle ovo. Ma mora Tinex nešto prekin, pa makar ne znam ti šta bilo. Ovako, ovo smo okej napravili i... Jo, sad sam se ovdje totalno zbunio, ne znam, neki način ovo više ni gradim, ali okej. Ovako, dobro. Dobro, čekaj sad. A, sad smo trebali još malo vamo, jel? Evo, sad treba malo ovako. Napravit ćemo dva reda ovdje, ali sigurno nećemo ovako. Idemo i još ćemo jedan red čisto onako produlj da možemo ko ljudi da gledamo na vani. Joj, pa šta je meni s ovim, znači ljudi, totalno sam ispao iz neke granje, ne mogu više da gradim normalno. Ovo ćemo ovdje isto da proširimo, ali po jedan, čisto da to ima neke malo estetike. Ovako. Dođi. Koliko još? Još jedan. I to je to. Mislim da je to. I sad bi trebali ovdje ogradu neku da stavimo, ali ovo ćemo još za jednu produžiti. Nekako mi sad, sad ljepše dosta izgleda. Tako da trebali smo i onoga malo zada dođe. Dakle, joj, mi se papiga čuje, on ne zna da se ja sakrio. Tako da nema veze. Trebalo bi nam sad dosta ograde, ali ne veze i to ćemo da završimo. Međutim, da vidim koliko je sad ovo vamo ispalo. Aj, morao sam ja ljokti. Ovo ljudi dosta lijepo čak izgleda. Možda da sam čak... Ovo ćemo ovdje još jedno produžiti. Ovo ćemo ovdje jedno još produžiti, čisto da izgleda malo ljepše, da ovaj potpora malo ljepše izgleda. Op. Ajmo. Joj, moram ovdje isto neke stepenca da napravim. Idemo ovo još jedno vam, čisto da malo ljepše izgleda. To je to ljudi moji, sad odavde možemo da pecamo i ovdje ćemo napraviti čak neku luku za brodove. Tako da ćemo napraviti tu još jedan dodatni brod koji će biti naravno u vodi. Možda to budemo i offline napravili ili možda čak na nekom streamu, pošto za to treba jako puno vremena. Tako da ukoliko želite da na streamu pravimo brodove za ovu ovdje luku, napišite to dole slobodno u komentar ili neke druge ideje koje biste volili da vidite na našem kanalu. Točno na našim kanalima, mi ćemo to rado da snimimo ili da streamujemo. Opala, dobro, da vidimo sad. Ok, ovo jako lijepo izgleda, moram priznati. Ovo jako već lijepo izgleda, ali mi fali opet neki tu potporanj. Sad ćemo da vidimo da i tu nešto još dodamo. Mislim da možemo ovdje, evo ovako ovdje staviti. A, evo ovako ovdje, još jedan i... Ne, joj, jel moguće da će mi faliti? Ne. Aj, način se ti držiš. Evo ovako. Čekaj, malo smo sica da ovo ovdje vratimo. Sad trebamo ovo skloniti i to je pak to, ja mislim. To je pak to za ovu epizodu. Naravno, ima tu još jako puno posla. Treba se ograda staviti, trebaju se neke svijeće staviti, da to ljepše malo izgleda. Da se to vidi. Tine! Mam, molim, šta je? Joj, pa nema šta, imam šta za pojest, evo. Jesam ti lijep, vidi me. Jesi, a daj men tako nešto, Znači ja takve, daj meni dijelo, brate. Ajde, reci, pogled koji je moj najdraži broj i dobit ćeš nešto. 4 je 69. 69 mi se sviđa, ali moj ti najdraži broj 3. Pa 3 sam rekao. Polja, ooo, vidi što me čovjek opremio. Brate, sad se nećemo, možeš pretpostaviti isto kao braća blizanci, brate. Ja, ovaj Riki... Buras? A? A gdje Riki?
tu? Gdje je Riki, Tine, znači ne bili ti bilo, da ti izbio vanci. Ček da pojedem nešto, znači nije mi dobro. Nije mi dobro. Nisam ja, moj, ništa. Malo sam možda bio otvorio da malo more disati, to je to. Života. Ne, ozbiljno, Tine, gdje je Riki? Nemoj, o, malo mu otvorio bio da more disati, kaže, vidim ja ovo nešto. I ništa. Još mi ja tu zvučnik ugradio, naš, da zamišlja ko da ima prijatelja, ali nisam uspio naći papigu. Jel čuješ, čuješ? Jel čuješ ovo? Čuvam negdje. Pa to ti negdje govorim. Možda da nije otišao negdje ovdje okolo, razumiješ? Buras, neko mi je uzo papigu, jesi ti normalan? Pa, ajde, papiga Riki ko papiga, bolan, šta zapeo za papigu? Ma gdje Riki? Ma, šta ja, ne diraj me, ne diraj me, ne diraj me, ne diraj me! Gdje Riki? Gdje Riki? Ne diraj me, nisam, možda je ovdje s kokošima, stani, bolan. Jel? Nemoj da pobjegnu, sam nije, još nije, i nije, nije, to. nije tu. Aj, nemoj lagati, ne sad ću da provjeriti od ozgo. Ma gdje, bolan, nema! Aha. Ima jaja dolje, od po jaja. Od ti po jaja. Aj ti po jaja. Idi unutra. Jemeđu di jedan. A gdje je ozbiljno Tine? Pa ne znam, brate, čije, kako ću ja znam čije je on? Šta sam ja ga dirao, jel? Pa ne možda mogu ovdje, ja bez tog Rikija, idem ja. Ma baš me briga, idem spavat, ne zanimaš me ovdje. Ma ajde, biži ti tvoj Riki, onako ga nisi volio. Uglavnom ljudi, završili smo još jedan dan, kao što vidite noć je uvelike već počela da pada, tako da završili smo i ovo dole, već nam ova džungla izgleda na nešto, tako da moramo tu još da raščrstimo, da ovdje malo napravimo prostora, čisto da imamo malo više mjesta za gradnju i za neke druge stvari, međutim meni se više sad najviše sviđa vam ovaj brod, tako da nadam se da ćemo taj brod i da uskoro napravimo, više volio to nekako da na stream pa da dodajete neke videe, tako da ne znam, pa vi pišite šta vam se najviše sviđa. Uglavnom, ja ću ogradu i sve ostale stvari da dodam van ovog snimanja, čisto da ne potrošim previše vremena da ne vidi, da ne gledate mene kako idem vamo, pa sa sjećam drvo pa opet dođem tamo najprej na ogradu i slične stvari. Uglavnom ekipa, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite like, pripatite se na kanal, pogledajte kad se u prošloj epizodu, a mi se vidimo i čujemo u idućem Minecraft epizodi, a do tad, adijeski ekipa.